Danas pravimo domaće kiflice sa sirom koje su toliko mekane da je čak i moja komšinica teta Marija koja pravi najlepše kiflice koje sam ikada probala rekla da su fenomenalne i tražila mi recept. Pogledajte kako izgledaju unutra. Pune su fila i vasušaste. Idealne su za doručak ili večeru uz šolju jogurta ili hladnog mleka. Ćao svima i dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Kao što ste već vidjeli, sa vama delim recept za mekane domaće kiflice sa sirom koje uvek uspevaju i nestaju brže nego što se ispeku. Za ovaj recept bit će nam potrebno kilogram prosejanog brašna, 5 jaja, od čega je 2 za testo, 2 za fil i 1 za premaz, pola litre mleka, 1 kockica kvasa svežeg od 150 g, 1 kašičica šećera, 150 ml ulja i 1 kašičica soli. Za fil nam je potrebno pola kilograma sitnog sira i ukoliko je sir neslan, 1 kašičica soli i za kraj za dekoraciju susam, može i ne mora, i 250 g margarina. U toplo mleko dodajemo šećer, malo brašna, i kockicu kvasca koju ćemo da izmrvimo i lepo ćemo da izmešamo i ostavit ćemo sve da se kvasac aktivira. Dok čekamo da kvasac naraste, u posebnoj posudi ćemo umutiti 2 jajeta. Dodat ćemo so. Prvo ćemo jaja malo da umutimo i dodajemo 150 ml ulja. U prosejano brašno dodajemo jaje i ulje. I dodajemo nadošli kvasac. Sada ćemo sve lepo da sjedinimo špatulom. Kada više špatula ne radi posao, prelazimo na mešanje rukom. Sada ćemo testo prebaciti na radnu površinu. Posućemo je prvo sa malo brašna. Dakle, mimo onih kilogram brašna koje vam je potrebno za testo, treba vam i malo brašna za mešanje. Testo ćemo da mesimo sve dok ne postane glatko i mekano. Ako vam se lepi za prste, dodajte još mrvicu brašna. Evo, testo je mekano i glatko. Sada ćemo ga prebaciti u vanglu, pokrićemo ga krpom i ostavit ćemo da naraste. Za fil ćemo da sjedinimo jaja i sir i naravno možete da dodate malo soli ukoliko vam je sir neslan. 1 2
Testo je jako lepo naraslo. Sada ćemo kratko da ga premesimo. Potom ćemo da ga podelimo na 8 jednakih delova i od svakog tog dela ćemo da formiramo lopticu. Loptice ćemo pokriti krpom i ostavit ćemo ih samo par minuta. Svaku lopticu razvlačimo u krug veličine 25 do 30 cm, a potom ćemo iseći na 8 jednakih delova. Trougao malo samo razvucite oklagijom. Stavljamo jednu kašičicu fila. Ćoškove ćemo uviti na unutra kako fil ne bi curio i motamo kiflicu. Postupak ponavljamo dok ne potrošimo sav materijal. Kada smo poređali sve kiflice u pleh, ostavit ćemo ih još nekih pola sata da još malo narastu. Nakon pola sata kiflice ćemo premazati umućenim jajetom, posuti susamom ne mora i za kraj izrndati preko njih margarin. Ovaj korak nemojte da preskačete, iako je testo mekano samo po sebi, ovaj korak im daje dodatnu mekoću. Margarin možete direktno da rendate po kiflicama, ali ja volim da ga prethodno pripremim i samo ovako da ređam. Kiflice su spremne da se peku. Nosimo ih u prethodno zagrejanu vrelu na 180 stepeni i pečemo otprilike oko pola sata, odnosno dok ne dobiju lepu rumenu boju. To je to. Naše domaće kiflice sa sirom su gotove. Pokrićemo ih krpom i ostaviti malo da se prohlade.
Pogledajte samo koliko su mekane i vazdušaste. Moja teta Marija je odmah tražila recept, a verujem da će i kod vas postati omiljene. Ako vam se dopao recept, podržite video lajkom, zapratite Neninu kuhinju i pišite mi u komentarima da li ćete ih praviti. Hvala vam na gledanju i prijatno!